Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jednu diferencijalnu jednačinu. Za početak želimo da nađemo homogena rešenja ove diferencijalne jednačine. Dakle, ispitivat ćemo slučaj kada je ovo jednako nuli. I sad umjesto ovih y pisat ćemo lambda, umjesto y sekundu pisat ćemo lambda na kvadrat. Pa ćemo imati lambda na kvadrat minus 3 lambda minus 4 da je jednako nuli. I sad želimo da rešimo ovu kvadratnu jednačinu. Lambda 1, 2 će biti jednako 3 plus minus, koren iz 3 na kvadrat je 9, plus 4 puta 4 to je 16, kroz 2a to je 2 puta 1, odnosno 2. Dakle, standardno rešavamo kvadratnu jednačinu, to je 3 plus minus 5 kroz 2, pa ćemo imati da je prvo rešenje jednako 3 plus 5 je 8, pa sa 2 4, a drugo rešenje je 3 minus 5 je minus 2, pa sa 2 to je minus 1. Dakle, dobili smo ta dva rešenja i onda homogeno rešenje možemo da zapišemo u obliku da je to jednako c1e na 4x plus c2e na minus 1x ili samo na minus x. Dakle, ovu četvorku smo pisali ovde, ovu minus jedinicu ovde i dobili smo homogeno rešenje. Sada je potrebno da se dobije partikularno rešenje. E sad, u opštem obliku, partikularno rešenje za ovu jednačinu je e na alfa x, što množi c1 neku konstantu kosinus beta x plus c2 sinus beta x. E sad, kad mi bacimo pogled ovde, imamo sinus, što znači da nemamo uopšte eksponente, tako da će nama u ovom rešenju ovo nećemo uopšte ubacivati, imat ćemo situaciju, dakle, da je alfa jednako nuli, a što se tiče ove bete, beta će nama zapravo biti jednaka, zato što mi imamo ovde sinus od x, a to je kao da smo imali sinus od 1 puta x, dakle, imamo da nam je beta jednako 1, i onda to partikularno rešenje ćemo tražiti u obliku, ja kažemo, y partikularno od x će biti u obliku nekom a kosinus beta x plus b sinus beta x, pri čemu je naravno beta jednako 1, tako da možemo to da uprostimo, da kažemo da je to partikularno rešenje ćemo tražiti u obliku a kosinus x plus b sinus x. Ajmo da nađemo izvod od ovoga, da vidimo čemu je jednak prvi izvod. Dakle, prvi izvod od ovoga je a je konstanta, izvod od kosinus x je minus sinus x, znači bit će minus a sinus x plus b konstanta, nje ne vadimo izvod, izvod od sinusa je kosinus, znači bit će b kosinus x. Onda tražimo drugi izvod će biti izvod prvog izvoda, znači tražimo izvod od minus a sinus x, to će biti minus a kosinus x. I tražimo izvod od b kosinus x, to će biti minus b sinus x. I sada kad smo dobili čemu je jednak taj drugi izvod, prvi izvod i to partikularno rešenje, ubacujemo u našu inicijalnu jednačinu. Dakle, umjesto y sekundum ćemo pisati minus a kosinus x minus b sinus x pa puta 3 puta y prim, to je minus a sinus x plus b kosinus x i minus 4 puta y, to je a kosinus x plus b sinus x i to treba bude jednako sinus x. Dobre, uspelo je da stane. E, ajmo sad ovo malo da sredimo. Minus a kosinus x prepisujemo, minus b sinus x prepisujemo. Ovde je bio minus, sa minus 3 množimo ovu u zagradi, množimo i ovaj ovde i množimo i ovaj ovde. Znači, to će biti plus 3a sinus x minus 3b kosinus x, pa onda sa minus 4 množimo sve ovo ovde u zagradi. To će biti minus 4a kosinus x minus 4b sinus x i to treba sve da bude jednako sinus x i onda ćemo grupisati po sinus x-u i po kosinus x-u. Ajmo recimo da vidimo šta imamo po sinus x-u, dakle izvučemo sinus x zajedničko iz ovog,
ovog i ovog i u zagradi ćemo imati minus b plus 3a minus 4b, pa onda izvučemo kosinus x, u zagradi ćemo imati minus a minus 3b i minus 4a i to treba bude jednako sinus x, odnosno imat ćemo sinus x što množi, ovdje ćemo imati 3a minus 5b i imat ćemo kosinus x, bit će minus 5a minus 3b, to treba bude jednako sinus x. Dakle, vi vidite ovo sinus x sa desne strane, to je kao da smo imali sinus x pa da smo ga množili sa 1, što znači da i sa leve strane ovaj sinus x, što je kao da smo ga pomnožili sa 1, dakle kao da je ovo ovdje jednako jedinici, dakle kao da imamo slučaj da je 3a minus 5b jednako 1, a s obzirom sa desne strane da nemamo kosinus x, odnosno da je to jednako nuli, onda će ovo ovdje morati da bude jednako nuli, jer sa kosinusom kad množimo nulu dobije se nula, znači druga jednačina je da je minus 5a minus 3b jednako nuli i potrebno je da rešimo sistem ovih jednačina. To može da se reši na više načina, recimo možemo ovu prvu jednačinu pomnožimo sa 5, drugu sa 3, jedan od primjera kako ovo može da se reši. Prva jednačina je sada 15a minus 25b da je jednako 5, a druga jednačina je minus 15a minus 9b da je jednako nuli. I sad uzmemo i sabiramo ove dve jednačine. Ovo kada saberemo izgubit će se a-ovi, a što se tiče b-ova sabiramo minus 25 i minus 9, to je minus 34b, treba bude jednako 0 plus 5, to je 5, odnosno dobit ćemo da je b jednako minus 5 kroz 34. Sad kad smo dobili da je toliko b, onda vratimo u jednu od ove dve jednačine i dobijemo koliko je a, recimo šta znam, vratimo u prvu, odavde će 3a biti jednako 1 plus 5b, odnosno 3a će biti jednako 1 plus 5 puta minus 5 kroz 34, 3a će biti jednako 1 minus 25 kroz 34, odnosno 3a će biti jednako, ovu jedinicu mogu napišem kao 34 kroz 34, pa kad oduzmemo od 25 kroz 34 dobit će se da je to 9 kroz 34, a samo a ćemo dobiti kada to podelimo sa 3 ili da kažem pomnožimo sa 1/3, dakle dobit ćemo odavde kad skratimo 9 i 3 sa 3 da je a jednako 3 kroz 34. I onda sada dobijemo naše to partikularno rješenje, da pisat ću ga ovdje ispod homogenog, dakle partikularno rješenje od x će biti jednako 3 kroz 34 kosinus x minus 5 kroz 34 sinus x. I onda je potrebno da dobijamo naše konačno rješenje kao zbir homogenog i partikularnog, dakle konačno rješenje c1e na 4x plus c2e na minus x plus 3 kroz 34 kosinus x i pisat ću ispod nema mesta 5 kroz 34 sinus x i to je rješenje ove naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.